Ar pisanja. Liz, drago mi je da si ovde. Imam nešto za tebe, nešto veoma važno. Znam. Došao si da olakšaš svoju dušu. Hvala ti, hvala ti. Dani mi prolaze tako što se borim sa laganom depresijom. Dani ti prolaze tako što crtaš loše crtače i spremaš jedva jestive lazanje. Znaš, Johne, svi živimo sa laganom depresijom. Samo neki od nas ćute o tome. Jel slušate vi ovo? Ipak, ti imaš svoje snove. Snove? Ha, mislim da je novinar Menken napisao što više čovek sanja, sve manje veruje. Dobro, prestani. Zaustavi se tu. Rez. Moram da razgovaram sa rediteljem. Jel nešto nije u redu? Možemo li da isključimo efekat grmljavine? Andy, ugasi efekat grmljavine! To nije Garfieldov show. Zvuči kao neka sapunica. Ko je napisao ovu epizodu? Otkud ja znam? Ja nikada ne čitam scenariju. Evo, samo premotaj ovaj crtač na početak. Andy, premotaj na početak, hoćeš li? Evo, scenarij pisao Samuel V. Underburger. Ko je za ime Samuela Underburgera? Samuel Underburger. On je novi scenarista koga su zaposlili. Mislim da moje kancelarije na spratu. Otkriću ja šta je uzrok ovome. Daj mi taj scenario. Novi scenarista? Ništa nije falilo starim scenaristima. Uvek sam uživao u njihovim šalama. Šta sada radimo? Ne znam, hoćeš da odemo dole da ručamo u radničkoj menzi? Da, mogli bismo. John odlazi u zatvor zbog pronevere. Liz se udaje za Edija Gurmana. Ja usvajam Nerbila za sina. Šta je ovaj lik umislio? Samuel V. Underburger, scenarista. Sjajno. Hej, Underburger, zar ti niko nije rekao da je ovo komedija? Žao mi je, Garfielde, ja ne radim komedije. To je gubljenje vremena. Gubljenje vremena? Šališ se, zar ne? Ja se nikada ne šalim. Takođe se nikada i ne smejem. Nikada. Dobro, možda se desilo jedan put. Imao sam oko 8 godina i... Stani, sačekaj. Ovo moram da vidim. Možemo li da vidimo retrospektivu? Sve postaje tako nejasno. To se zove efekat prelaza. U redu je, nastavi. I, kao što sam rekao, imao sam 8 godina. Jednog dana jeo sam bananu i nekako zamišljen bacio sam koru na ulicu. Tebi je to smešno? Urnebesno. I sad kad se toga setim, dođe mi da prasnem od smeha. To je to, bojim se. Verovatno ću se ponovo smejati za deceniju ili dve. Meni i Odiju su potrebni scenaristi sa smislom za humor. Odi? Pas, onaj sa jezikom. Rešio sam se psa. Šta si uradio? Otpisao sam ga, ne volim pse. Otpisao Odija? Ne možeš to da uradiš. Ja mogu šta god ja hoću. Ja sam scenarista. Tako je, lep dan. Mislim da ću ići u park da pišem. Ako će ovaj lik da mi piše scenario, morat ću da ga naučim šta je smešno. Nateraću ga da se smeje. Samo gledaj. Bilo šta? Gili, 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 gili. Gili, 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 gili. Kako bi bilo da umesto pera uzmem celu kokošku? Još jedno me zagolice i otpisat ću i tebe iz emisije. Šta da uradim sa ovim likom? Jedna od najbitnijih stavki u životu je da umemo da se smemo. Znate li što se dešava sa ljudima koji nemaju smisao za humor? Dobiju posao u ovoj emisiji? Oni previše brinu. Nedostatak smisla za humor loše stvari čini još gorim. Mali problem deluje kao jako veliki problem. Zamislite da je smeh u stvari lek. Smeh kao lek? Da. Skvik, upravo miš koji mi je potreban. Ćao, Garfielde, šta radiš?
Idemo po Irva i onda ćemo izvesti jednu malu operaciju. Poznajem lika kome je potrebna transplantacija humora. Doktor je spreman za svog pacijenta. Doktore, boli me kada uradim ovo. Onda nemoj to da radiš. Po mom stručnom mišljenju ti imaš jedno 2 kilograma viška. Ako nemaš ništa protiv, voleo bih da čujem još nečije U mišljenje. redu, evo još jednog mišljenja. Također si ružan. Doktore, moram da vas pitam. Da li je moguće da se jedan miš zaljubi u slonicu? Ne, to je sa naučne tačke gledišta nemoguće. Jedan miš ne može biti zaljubljen u slonicu. A, u tom slučaju, možeš li da mi pomogneš da se otarasim ovog vereničkog prstena? Da li ste završili? Izgleda da jesmo. Hajdemo, momci. Ej, čekajte mene! Da vidim. Mislim da bih voleo da sutrašnja epizoda bude još ozbiljnija. Au, bez smeha, bez jednog smeška. Ovaj lik ti uništava emisiju, Garfielde. Znam. Mora da postoji neki način da i njega nasmejemo. Osnova humora leži u iznenađenju. To je iznenađenje. Ljudi se smeju kada se nešto desi, kada se desi nešto što nisu očekivali. Obratite pažnju sada na ovu kratku naučnu demonstraciju. Hej, Miltone, kao što možeš da vidiš, držim veliku pitu sa šlagom. Vidim to veoma dobro, Klajde. U redu, sada ću te gađati ovom pitom i celo tvoje lice bit će prekriveno šlagom. U redu, ako baš moraš. Kao što vidite, i nije baš smešno. E sad, pogledajte koliko je smešnije kada u sve to unesemo i efekat iznenađenja. Hej, Miltone, Hej, Klajde, da li možeš da mi pozajmiš nešto para do plate? kad će biti plata? Otkud znam? Ti si taj koji radi. Jel vidite, efekat iznenađenja je ono što situaciju čini smešnom. To je sve što moraš da znaš. Hvala ti. U redu je, to je to. Tako ćemo pokušati da nasmejemo Underburgera i bit će nam potrebna pomoć. Želiš da ja ovo obučem? Ali ovo je kostim kokoške. A ti zaista želiš da ja to uradim? Želiš da ovdje iskopam rupu? Ali ja upravo ručam. Ponesi ručak sa sobom, ovo je važno. Jel možeš to da uradiš? Ja sam krtica, mogu da iskopam rupu bilo gde. Izvinite, gospodine, da li volite pitu sa čokoladom? Pa da, volim pitu sa čokoladom. Dobro je! To nije smešno. To nije smešno. Evo vaše pošte, gospodine Underburger. Ovo je delo kokoške. Mačka je rekla da moram da ga nosim. Ne znam zašto radim ove stvari. To nije smešno. Izvinjavam se ponovo, da ne volite možda i pitu sa kokosom? Pa da, baš volim pitu s kokosom. Odlično! To nije smešno. Ni to nije smešno. Hej, Skvik, koliko je sati? Ne znam, hajde da pitamo Garfielda. Mora da je 5 sati. To nije smešno, a pritom je 15 do 6. Izvinite po treći put, gospodine, da li volite pitu sa jagodama? Ne volim pitu sa jagodama. Mrzim pitu sa jagodama. Odlično, jer ova je od limuna. Po cenu da budem dosadan. To nije smešno. Da li si bar malo nasmešio? Ne. Dosta mi je ovih gluposti. Ovo glupiranje, svi ćete platiti za ovo, sve ću vas izbaciti iz emisije. Ova komedija je potpuno detinjasta i ovo je kompletno gubljenje vremena. Verovatno nikada neću postati jedan od velikih pisaca dokle god budem pisao ovaj crtani film. Ali vidjet ću vam šta imam. Imam svoje dostojanstvo. Garfielde, kada bih mogao da učinim da se svi ovako smeju?
Ovako ćemo. Napravi moju emisiju da bude smešna. Za početak. Ja ne znam kako to da uradim. Ja ću ti pomoći. Potrebne su ti pite, ljudi u kostimima kokošaka, Čekaj, da zapišem sve ovo. a da, i psi. Psi su smešni. Posebno psi sa dugačkim i vlažnim jezicima. Odi, vratit ću ga u šou. U redu, Odi se piše sa i. Da, u redu. Liz, tako mi je drago što si ovde. Imam nešto za tebe. Nešto jako važno. I ja imam nešto za tebe, Johne. Ires, kupljeno! Scenario pisao Samuel V. Underburger. Ponosan sam što ime Underburger stoji iza ovog šova. Alo? Šta? Uprava zove. Samo ne uprava. Šta? Ne, ali vi grešite. Ne, ovako je mnogo zanimljivije. Oni žele da izbacimo sve šale i da ponovo budemo ozbiljni. Nema šanse. Daj da ja popričam sa njima. Da li je to uprava? Ovde Garfield i ja to ne dozvoljavam. Ne dozvoljavam da upropastite moju šou. Ovo je urnebesno. Nekad se dešava meni.